Nova vodovodna mreža dužine 3 km i 500 metara od Krupca do Trnjane omogućit će unapređenje vodosnabdevanja meštana ovih, ali i okolnih sela. Dosadašnja trasa je išla kroz parcele privatne i kroz njive i bilo nam je jako teško da otkrijemo kvareva, bilo ih je zbog starosti mreže. E, sada radimo potpuno novu mrežu i to će svakako dati veliku sigurnost u snabdevanju ova 4 sela za koje sam rekao. Vrednost čitavog ovog projekta je negde oko 7 miliona dinara i kao što vidite dosta ulaganje upravo za ova sela. I to su radovi koje smo već najavili, a da bi obezbedili i Veliko selo i Krupac, posle ovoga ćemo raditi i cevovod od Krupca prema Velikom selu. Znači, to bi bilo značajno i nadam se da će potpunu sigurnost za sva sela na kružnom putu. Radi se oko 200 metara dnevno, a završetak radova Nikolić očekuje za 15 dana. Radove su obišli gradonačelnik Pirota Vladan Vasić i njegov zamenik Miloš Solić. Vasić kaže da je to što u Pirotu nema problema sa vodosnabdevanjem rezultat dugogodišnjeg ulaganja u mrežu. Ne zapostavlja se ni grad ni selo, paralelno se radi i kanalizacija u mnogim mestima koji nemaju, naročito u selima, mada je obuhvat kanalizacijom već daleko iznad evropskog proseka, tu i tamo neka već mesta kao što je Berilovac ili prosto nema većeg naseljenog mesta koje nema kanalizaciju, a kao što sada vidite poboljšavamo vodosnabdevanje u letnjim mesecima kada je voda na izvorištima dosta niska. Nastavak ulaganja u vodovodnu mrežu očekuje se kroz saradnju sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima. To je promena onog glavnog cevovoda za snabdevanje vodom od Krupca i izvorišta Krupac 1 i 2 do crpne stanice Berilovac. To je posao vredan 1,5 miliona eura. Nastavlja se, kaže, koordinisan rad javnih preduzeća na rekonstrukciji ulica. Dodaje, u infrastrukturu ove godine iz gradskog budžeta ulaganja od oko 500 miliona dinara, ali za ove namene i dodatna sredstva iz budžeta javnih preduzeća Vodovod i kanalizacija i Komunalac.